Ćao! Videli ste kako je grozno vreme napolju. Ja sam juče videla da će ceo vikend biti takav. I da bi sebi popravila raspoloženje, odlučila sam da napravim jednu karamel tortu. U stvari, ovo se zove Šehirezada torta. Evo, sada je već subota, ona je spremna i planiram ceo dan da provedem ovako zavaljena uz tortu i gledajući filmove. Ukoliko vas zanima kako da napravite Šehirezada tortu, onda pogledajte ovaj video. U litri i po mleka sipali smo 4 kesice pudinga, karamel pudinga, i ovo treba mešati, dobro mešati, da se ne uhvati gore ona kao skramica. U puter dodajemo šećer i mutimo sve mikserom. Dodajemo pomalo, malo po malo šećera. Dodali smo sav šećer i dobro izmutili sa puterom i sada ćemo ovo kašiku po kašiku dodavati u puding i mešati mikserom. U šlag sam dodala 2 kašike šećera. Po originalnom receptu to ne ide, ali ja volim da je ovo malo slađe, pa ja dodam, vi dodajte po ukusu. U šlag sipamo kiselu vodu. Šlag je gotov i sada počinje filovanje. U kalup naređamo ovaj keks, to je taj turski keks, to je petit beurre koji u sebi sadrži čokoladu. Naneli smo ovaj prvi sloj fila, vidite da nije debela, zato što ide dosta redova keksa. Tako da eto, ovaj prvi sloj je tu i sada stavljamo šlag. I naređili smo ponovo keks, sada ponovo ide ista procedura, dakle ide puding, šlag i tako dok ne istrošite keks, na ovu veličinu ide 6 redova ili možete u veći pleh pa 3 reda. I evo, naređali smo sve, na kraju je bilo 5 slojeva, da znate. Sada ću ovo posuti pečenim lešnikom. Vi ako volite pečeni lešnik možete da ga dodajete i između slojeva. Ako čujete ovo lupkanje, to je komšije su nam vredne, preuređuju stan, tako da nemojte da obraćate pažnje. Keks se ne potapa ni u šta, onako ide svež, jel, u slojevima. I zato je vrlo bitno da ovu tortu napravite dan ranije. Ona će sada ići u frižider. Taman za to vreme će onako keks da omekša i onda će moći sutra lepo da se seče. Jej, konačno možemo jedemo tortu. Dođite da vidite. Dođi ti što snimaš, dođi. Pokaži ljudima šta si uradio. Vidite, imamo miševe u kući, u frižideru, i oni dođu noću tako i ćopaju tortu koja ne sme da se ćopa. Evo. Dobro. I evo, dok si rekao keks, ode pola torte. Ovo smo isekli za fotkanje, reprezentativno parče. A ovo što smo se trudili da isečemo lepo parče, to će sada da ode zna se gde, jel? Ne brinite, spremila sam ovo da odvojim za Anu i Jelenu, pošto nosimo njoj da se njima da se počaste. E sada, moram da vam kažem, onako kao oni sa Food Channela, kakva je torta. Keks se sada, onako, nije raznjecavio, ali je divan, mekan i topi se ustima, baš kao i ovi filovi. Ovaj gornji deo je karamel i on je malo jači, a onda preko toga ide ovaj šlag koji daje onako savršeni balans jer je onako malo blaši. Topi se u ustima, nepca su u raju, videli ste koliko se brzo pravi. Probajte, ostavite mi komentare ispod videa, čekirajte što ima novo na našem sajtu, mogu ja to sama. A mi se uskoro vidimo sa nečim novim i zanimljivim. Ćao!